društvo. Kao što sam već rekao da će biti još jedan mnogo jak giveaway, došao je trenutak za to, u pitanju je glavna nagrada koja će biti iPhone 14 Pro Max i druga nagrada će biti 200 eura. Sve što treba da uradite je da zapratite profil, klikni u svoj, da zapratite sve profile koje taj profil prati. Nagradna igra traje 7 dana, tako da ne odustajte, nego osvojite ono što se daje i pratite u